samo iz sistema može da se menja sistem. Sistem ne možete menjati, ti je odavde, ne možeš promenimo ništa. Možeš pričamo do sutra. Sistem se menja samo kad si u sistemu. Dobrodošli u Dijalog podcast. Danas je sa nama predsednik pokreta Leviatan, Pavle Bihali. Pavle, dobrodošli u Dijalog. Dobro večer. Kada smo bili kod kapetana Dragana i radili smo reportažu, on je vas pomenuo da se znate od malena i da ste bili u Zološkom vrtu kod Vuka Bojovića. Bili smo svugde, ali i u Zološkom vrtu. Je li odatle krenula ta ljubav o životinjama i sve o tome? Imam posle jedno pitanje za te egzotične životinje. Da, kad sam bio mali, bio sam tamo često. I ne mogu kažem sad odatle potiče, ali čim sam više tamo, verovatno sam već imao ljubav prema životinja. Ali pravo ono empatiju sam razvio tek kasnije nešto, kad sam spasio, tad mi se razvio baš ono odnos onako jedan koji ne mogu da opišem rečima. Međutim, tad u to vreme više sam se zanimao za divlje životinje, da ne znam, malo da pomognem čikavuku i tako neke stvari koje su bile volonterske i neke životinje nisam baš nešto mnogo volao, reptile, evo i sad sad sam bio baš s kapitanom Draganom neku zmiju velikog pitona da sređujem, nije mi bilo svejedno, ali sam izdržao. Tako da ima neke životinje kojih se ne bojim, ali mi je malo neprijatno u njihovom okružju, ali se navikavam polako, tako da sam sa svima ok, s vukovima sam super. Imamo neku informaciju da ste imali malog vuka i tigra. U stanu. Koliko je to bezbedno uopšte čuvati? Pa tigra nisam imao, ja imao jedan naš, nažalost, pokojni prijatelj, ali znate svi koje nema potrebe sad da pričamo o tome, ali da, on je bio tu i bio je član, pa oni su komaci, mislim, generalno kada se odgaja kako treba i može to da se tejmuje, što bi Amerikanci rekli. A da li je to kao rad sa detetom? Pa oni mogu normalno da postanu bezopasni ili uvek postoji ta šansa da... Pa, im se taj divlji instinkt uključi i da se aktivira. Pa, iskreno, ja nikad nisam čuo da se desilo da su prezupčili, ali verovatno ima ko što i ljudi prezupče, mislim, tako može životinja. Mislim, ja imam više iskustva s vukovima, s tigrovima nisam imao prilike da, da radim, eto, to je tad bilo, baš sam bio mali, ali sa vukovima jesam. I vukovi su generalno kao kuce, s tim što imaju malo onako jedan uzdržani stav, ali se lakše primeti kad su nervozni, recimo nego kod pasa. Jer vuk odmah se savije, pogrbi i onako već krene da se kezi, čim mu nešto ne odgovara. Tako da s njima... I ljuti se onako. Da, oni su nervozni non stop. Ne vole nešto, mnogo se maza, ovo ono, ali kad su u modu maženja, onda može sve, ali kad su nervozni, neće i to je to. Kad smo bili i radili reportažu kod kapetana Dragana, on nam je rekao da kad bi vuka tog svog zaključao u boks neki na dve nedelje, kaže, on bi postao krvoločna životinja. I da prosto za dresuru je potrebna, kaže, samo ljubav i ono, da se zna granica, poštovanja. Pa istina, generalno kod životinja, recimo, javlja se, to je kanibalizam, i on se ne javlja zato što životinja nema šta da jede, nego se dešava zato što su u zatvorenom i suženom prostoru. Da. I u takvoj situaciji životinja može pre da izdrži da ne jede, nego da bude u zatvorenom. Zato smo mi toliko protiv bokseva, lanaca i tih nekih stvari, jer to jako utiče na psihu. Ovo životinje, kuca, pogotovo naravno i maca koje, ajde, uvek imaju nekako veću slobodu i u stanu i ovamo, ne možete mačku držati u dvorištu, one su generalno po stanovima i kućama, a sa psima ljudi imaju tendenciju ili manir taj odvratni da ih drže po ne znam, nekim boksevima i tako, to zaista nije normalno, to je kao kad bi nas neko držao u WC-u 18 sati dnevno. Čovjek poludi, tako je i kod životinja. E pa to, imam bukvalno pitanje, to sam razmišljao, da li je držanje psa u stanu, u stvari mučenje psa, jer pas nema dovoljno širinu da se kreće, da li je uopšte izvođenje psa dva puta dnevno dovoljno, ono, ujutru i uveče? Pa dva puta dnevno nije dovoljno, ali, recimo, ja imam čivave, i oni su ne vole da idu napolje. Oni imaju svoje vece kod kuće, tako da izađu nekad onako u šetnicu. Međutim, kad imate ozbiljnog psa, imam jednog ozbiljnog psa, grofa, a to je srpski mastif, on mora da ide, on mora da ima 10 km šetnje dnevno i to nije dva puta dnevno. Mislim, on mora da je minimum 3-4 puta napolje. Znači, 3 puta piški, kaki, to i jedna šetnja velika onako
minimum 7-8 znači, kilometara. Znači veći psi obavezno moraju više. Moraju, pa moraju da se da, moraju da se šetaju. A manji čivavi. Naravno, da, da, ti manji kuce, oni nemaju ni kondiciju, nemaju ni srce, sad preteraju sa tim, ali ovaj, nisu sad toliko zahtevni za šetnju. Moraju da izađu napolje svakako da obave svoje potrebe, ali ne mora sad se ostaje s njima po 2 sata napolje. Da, mi vidimo da u Srbiji imamo dosta lutalica, možda sad malo manje nego ranije, ali i dalje ih imamo. Kako biste vi to rešili, na primjer da ste vi nešto pitate u državi, evo, da imate potpuno odrešene ruke, kako problem lutalica onako na celom državnom nivou može da se reši? Pa, to je sad posao koji ne može se rešiti preko noći. To je, znači, obavezna kastracija, sterilizacija, ukidanje divljih odgivačnica, šverc pasa, obavezno markiranje životinja, to znači čipovanje i kontrola. Dakle, ta kontrola CNR, taj program CEO je ono zapravo što bi smanjilo tu populaciju na duži vremenski period. Naravno, zemlje u regionu to su radile na jedan monstruozan način, tako što izvrše eutanaziju, pobio 500.000 pasa i onda krenu od nule. To jeste jedno od rešenja, ali to ovde se desi kad ja budem bio mrtav, verovatno, i to je to. To je bilo, mislim, u Holandiji. Mislim, bilo da su oni veliki tako. U Holandiji, bilo je Njemačkoj, da. Namerno kažem Njemačkoj i tako dalje, tako dalje. Tako da bilo je slučajno. A kako je vaše mišljenje o hranjenju psa? Da li je, neko smatra da je okej da se hrane salamama i granulama ovim iz pet shopova, drugi ljudi misle da ipak treba da jedu meso neko mleveno, sveže i tako dalje. Šta vi mislite o tome? Isto važi što neko male velike kuce. Male kuce, znači čivave, mogu da jedu granule, to je suva hrana, ona je nutritivna prilično, ovaj, ima energije, međutim grof, srpski mastif, on je velik, ima 65 kila, on je mesožder, i on pojede dnevno 2-2,5 kile mesa živog. Da li su to juneći repovi, da li su to juneća srca, mi mu to napravimo sa ili mlevenom mesu, samo bitno da je junetina, znači obavezno. Ovo, ne jedu svinjetinu, ali... Kao manje hemijski tretirana je pa to? Pa da, zato što može da navuku neku ovaj bolest. I to sirovo? Sirovo, da, obavezno sirovo. I uz to mu dajemo kurkumu, začin kurkuma, i dajemo mu ulje. Obično mu dajemo ono extra virgin maslinovo ulje ili neko od tih kvalitetnih ulja zbog dlake i zbog... I to mu kao umešate, kurkuma... Tako imam ja i snimke kako mu pravim sve to. Ovaj, i on to, sad sam im uveo i njegovoj majici i njemu da jedu ujutru kilo, uveče kilo, a zato što mi je previše da uveče pojede 2 kile, jer oni zbog distorzije želuca ne smeju da se šetaju posle toga, moraju malo da odmore, a on voli odmah da ide napolje, onda mi je bolje 2 obroka po kilo ovaj, sirovog mesa. Najviše vole te juneći repovi, oni su najbolji zato što su izuzetno nutritivni i zabave ga, sigurno sat vremena večera ili doručka. To ima malo kosti, malo ima masti. Ima dosta kostiju i unutra, ima te hrskavice, ima i onda on to žvači, tako i mu jače i vilica i jako je i korisno i zdravo je i to. A junetina, čista junetina je zdrava, da zdravija ne može biti. Mislim, psi su mesožderi. Ali kažem, kod malih kuca može slobodno da se ovaj, uzimaju granule, one su okej, ali treba gledati proizvođača normalno i sastav. Najbitnije. Šta je najbitnije? Ja sam vidio da je negde stoji samo 4% mesa. Samo naprimer. Da je, ne, to ne, nikako. To, koliko bi bio optimalno? Nikako. Pa ne znam, ja, što više. To što ide je veći procenat pa, mesa. Što da. Više mesa. Znači imate, sad ne mogu se sjetiti tačno kako se hrana Bulls, tako nešto, Bulls Pack čini mi se da se zove. To je najkvalitetnija hrana. Bulls Pack, da. To je sirovo meso koje je bukvalno onako spakovano u neke kobasice. I to se daje. Međutim, ono je izuzetno jako i izuzetno je skupo. I to nije za svakog. Znači, šta znači jako? U smislu, mnogo je da, nutritivno. Da. Pa i nutritivno jako je za organe, recimo za jetru, za prečišćivače i za želudac, sam i za creva je jako, onda i malo problema sa stolicom, ono, ali Bulls Pack je stvarno jedna od najkvalitetnijih hrana kod nas na tržištu. Imate komercijalne hrane kao što su Royal Canin i tako neke, koje su opet okej za male kuce, ali za velike samo sirovo meso, nažalost, vegani, vegetarijanci se bune, ali to je tako, ne može lav da jede drveće. On mora da pojede meso. Znači, to je tako i sa psima. Znači, savjet Maje Volk da može biljke nekad... Znači, pa ne, Maja Volk više da ona pije to nego što jede, ali ovaj, ali zaista, znači, metabolizam je mesoždera. Tako je. Ja sam sad, evo recimo, kad smo Buhanac i ja pre 2 godine pokušali da pređemo u vegetarijance, on je uspeo, ja nisam, ali sam mesec dana izdržao.
I meni to stvarno bilo mnogo naporno. Međutim, izbacio sam recimo mnogo mesa i ostao sam samo na junetini i na piletini. Tako da, eto, recimo, spasio sam tu neki broj života. Nisam uspeo skroz da se... Imamo i posle pitanje za to. Nisam uspeo skroz da se prešaltujem, ali ne znači da neću. I pozivam svako ko ima tu snagu volje i to zaista mora svima mnogo volje. Ja i treniram i ovo i onda mi to u glavi mi stalno stvara. A kad ste bili na biljnoj ishrani, jel imate više energije? Kako se osjećate? No, u početku nisam imao uopšte. Znači, kao da sam mrtavio. Bio nam je ovdje Lepomir Bakić koji se bavi, da kažemo, vrlo aktivnim sportom, teretanom i on je govorio kad je bio na biljnoj ishrani da je osjetio višak energije. A dobro, Lepomir sad da. Je uz tu energiju uzimao često, verovatno, dobro. Se pecko, ali pa imao energiju, ali... Ne, ovo kaže da nije ništa tad uzimao. Znam, ali za nas rekreativce... Jednostavno mislim da, pogotovo u početku, posle vratno može se navikne, ima tu dosta fine hrane koja može da se pravi, ali u početku je jako teško. Znači, no. Ja nisam prvih dana uopšte imao energije, onda je počela polako da mi se vraća energija i sigurno bi ja ušao sad u taj ritam, ali jednostavno ne mogu, znači ono. No. Stvarno sam prvo sada lažem da izmišljam da vičem, jeste, ja sam vegetar, bilo bi glupo. Znači, jednostavno ne mogu, za sad. Da. To je kao isto sa verom, kao ljudi, ja sam u veri. Zna se šta to znači, ne može se obično pola. Znači, ili jesi ili nisi, znaš, mora se poštovati. Znači, evo ja sam kod svog duhovnika, oca Isaija, rekao sam, ja ne mogu da postim. Smeta mi, zbog treninga, zbog psihije, zbog svega. I on je rekao, pa dobro, ne moraš da postiš, ali ima druge stvari koje ćeš da uradiš da bi nadoknadio post. Tako da, nije sve to tako crno i belo. I dobro, u Svetom pismu piše na iskušenjima se usavršava tako karakter. Tako je, tako je. Znači, postepeno rešavamo jedno po jedno. Jeste. Ali ono što je interesantno, recimo, rekao mi je da to što sad neću da postim, da ću da platim duplo više ovamo na nekoj drugoj strani u iskušenju. Tako da, mislim da je uopšte to pitanje, sad morao sam malo srediti s teme, ali me je ponukalo baš ovo tvoje pitanje. Mislim da je pitanje toga više u glavi nego to šta ćemo mi fizično, da ćemo da pojedemo, popijemo džabe, ako ja postim, a u glavi imam misli koje su grešne. Da. I onda tu se gubi poenta celog posta. Ali po fizionomiji mi vidimo da u odnosu na mesoždere, kakvi su psi, lavovi, vukovi, ljudi nisu, imaju duža creva, nemaju očnjake. Tako je. I psi brzo vare hranu, tako, oni odmah posle moraju, posle jela manje više da idu napolje. Da, zavisi opet od veličine psa, ali generalno da. Ljudi jesu mešanci što se tiče ishrane, mogu da jedu i meso, više bi trebalo da jedu povrća, više bi trebalo da jedu voća, ali eto to meso koje je uključeno davnijeg dana, jednostavno nam se onda i metabolizam prilagodio i organi, pa čak i zubi, ako pogledate nazad, za žvakanje tih malo tvrđih proizvoda koji nisu drvo, nego meso. Da. Mada dobro, kogod bi sad pokušao da jede sirovo meso, da žvaće, ne bi se proslavio baš. dobro, da, ali ima ljudi, evo, recimo, ima ljudi koji treniraju, recimo, imate i onog na TikToku koji jede samo džigericu, jede samo sirovo meso, konstantno, normalno, ne jede i on svinjetinu zbog opasnosti od zaraze, inače jede samo sirovo meso. Pitanje, koliko on može to na duže staze? Pa evo, zaprati ga, pogledaj. Jako proverit. Dugo to radi. Dobro, mogu da kažem kao argumentu i Patrik Babubion, ovaj jermenski, onaj strongest man, znate. Da, naravno. Koji naravno. Diže, ne znam, 6 ljudi u isto vreme, a on je samo na biljnu. Nema tu, mislim, čovjek može se prilagoditi svemu, znači nije to sporno. Pitanje je samo da li ima psihičku snagu i volju. Neko može, neko ne može. Ja nisam uspeo skroz, da, ali nešto sam izbacio i zadovoljan. Sa time pa polako, ima vremena. Da, samo da znači ne forsiramo životinje da jedu povrće. naravno, nikako, mislim, to je stvarno... Zlostavljanje. To kad čujem, to je maltretiranje. Ok, moji psi vole neka pojedu šagrepu, kupu. Da, malo pirinač po neka, nešto. I vole i sirovo povrće, da pojedu papriku i ovo. Sve to ok, pomalo, ali terati psa da ide povrće, je stvarno van pamet. A i pas sam nekako osjeti kad mu trebaju neki kao vitamini, ono gricka travu, ili tako jest, nešto. Jeste, da. Tako da on zna kad njemu treba u suštini. Psi su mesoždari, to je tako da nema tu priče sad. Da li ste onda za vakcinaciju psa ili ste protiv? I ako jeste za, zašto? Ako ste protiv? Protiv sam vakcinacije za besilo. A ove druge vakcine su stare i one su već umrežene 30 godina, čini mi se. Možda čak, da, oko 30 godina. Tako da one su proverene, nisu štetne. Ja svoje pse vakcinišem male, velike ne moram da vakcinišem, mislim nisam ih vakcinisao. Ali male moram zato što su
vrlo podložni zaraznim bolestima. I ja se vakcinišem samo za zarazne bolesti. A tu šta spada? Ovo što sad pričam, vratno će me tužiti, ali me ne interesuje me zašto besilo za mene ne postoji u Srbiji. I to što postoji ne može se prenese na pse u gradu. Jako je štetna vakcina po meni za besilo. Po zakonu je treba dati. Ja imam upisanu, ali kažem, ne volim da je dajem. Eto, tako dobro, po vašem iskustvu, pošto se znači da. Dobro. Znači, ali za zarazne bolesti mislim da bi trebalo. A da li mislite da manji ti psi su toliko slabijeg imuniteta i svega zato što su toliko kombinovani genetski, da kažemo u kinologiji svakakve kombinacije su se pravile i ima dosta pasa koji stvarno su, da kažemo, skoro rahitični ono prvih 6 meseci, treba im mnogo podrške, pomoći, slabog su zdravlja, a i onda kasnije mi vidimo da u proseku sad psi ti žive 6, 7, 8 godina, neka su živjeli po 17, 20 godina. Što je manji pas, to duže živi. Manji. Što je manji pas, to duže živi. Mm-hmm, mm-hmm. Dobro. Što je veći pas, to kraće živi. Čivave žive 18 do 20 godina. To je životni vek. Srpski mastiv živi oko 10-11 godina. Mm-hmm. Dog je žive 8 godina. Znači, veličina njihovih organa i problemi posle koje... To je... Međutim, šta se sad tu dešava? U teoriji da, u praksi, kažem, pošto su podložni bolestima, ima mnogo tih faličnih primjeraka, dešavaju se česti napadi epilepsije, dešavaju se neurološki poremećaji, najčešće problemi sa bubrezima i to je ono gde mali psi najviše imaju problema. Dobro, ali epilepsija nije prenosiva bolest. Ne mora bude prenosiva, ne pričam sad o zaraznim bolestima, pričam o problemima generalno od čega mali psi mogu da izgube. Epilepsija nije smrtna bolest, ali evo recimo moja kuca rđe je preminula zbog epilepsije, ali ne od epilepsije, makoliko to glupo zvučalo. Jednostavno se udavila, imala je neki lešnik koji se zaglavio, koja ne znam gde je našla. 2 nedelje nismo znali šta je. I ona se jednostavno, malo je to bilo i greške veterinara, ali sad ne pričamo o tome, ona se jednostavno udavila u toj svoj peni, jer ona je počela već da se gubi, nadimao joj se stomak, to je trebalo otvoriti, sanirati, nije urađeno na vreme. I eto, to je kod malih pasa. Većina malih pasa, ja imam 4 psa, svi su mali, imam mešanca jazavičara i ne znam od čega, imamo još jednog mešanca ne znam čega i imao sam 2 čivave, ređe je preminula, da on je ostao, svi imaju epilepsiju. I to je prosto tako, epilepsija ima 4-5 različitih stepena težine i ozbiljnosti i flight bite, to se zove jedan od oblika epilepsije, to je kad kuca traži kao da izuji mušica oko glave i onda ide i lovi okolo. Da li mislite da može čovjek da bude uzročnik te epilepsije u smislu ambijenta, kako živi on i to? To je genetski, apsolutno genetski, međutim pojačava se i povećava se sa stresom i povećava ono svojim kretenskim petardama, bombama, i oni što bacaju ove topovske udare, svakako. Znači ja svaku novu godinu sam proveo sa... Da, apelujemo da stvarno ljudi ne bacate petarde i sve to. Ne, bacajte, ali nemojte u naseljenim da. Mislim gde su psi. Gde su deca, pa prvo autistična deca da, to da. Jako teško podnose. Ja sam jako vezan za autističnu decu i mnogo radim i sa njima i za njih. I to me recimo jako potresa jednako kao za pse. Znači ta deca jako teško to podnose. Znači oni se plaše, to je takav strah da... Ja mislim da taj čovjek koji, kad bi video koliko se oni plaše, da on nikad to više ne bi uradio. Nama je plan bio ove godine i onda iz nekih etičkih razloga, moralnih, nismo to uradili. Treli smo da im pokažemo kako izgleda autistična deca kada se bacaju petarde. Taj snimak bi izazvao, pošto nas mnogo ljudi prati, imao bi sigurno 600 miliona pregleda, ali bi izazvao onako kontroverzu jednu i onda nismo želeli da... Da, ispoli ste i vi da maltretirate dete. Tako je, ali mi smo hteli da napravimo ambijent gde se stvarno bacaju petarde, gde ta samo deca da se stvarno snime. Borave, samo da se deca snimeće, da im, ne da im mi bacamo ispred njih. Normalno. Ali bi se naši kreteni koji bi rekli, evo bacate autistične deci petarde, i onda smo odustali, ali apelujemo... I možete me držati za reč da jako teško podnose. Znači, jako, jako teško. Imaju traume od toga, strahovite. Znači, strahovite traume. Je li i vatromet ili jedno... Pa i vatromet, on se čuje, on je bučen. Ono, kad ide onako. I pa pukne i gora. Imate tihi vatromet. Znači, postoje tihi vatromet i oni su normalno skupi pa se ne koriste ovde, ali imate tihi vatromet koji se koristi u Dubaju. Pa baš ako morate... Onda si sprsi pa plati, mislim, ako hoće ti da šljaš ti gore. E sad, to je stvar koju ne možemo nikad iskorenimo, ali uvek možemo da apelujemo. I ako sad, evo, ova naša priča jednog čoveka samo spreči da baca petarde, mi smo nešto uradili.
A da li mislite da po zakonu bi trebalo da svi vlasnici pasa u gradovima svojim psima nose onu korpu za brnjicu, da kažemo, psa, njušku, i da li mislite da, da bi isto bilo obavezno da nosi onu metlicu i kes, jer vidimo često, pogotovo ja vidim ovamo gde je košutnjak, da po ulici izmete ima koliko god. Pa ja sam sad tu malo subjektivan, teško da ja mogu da odgovorim to, jedino što se slažem je metlica i kesa, izmet ne sme da se ostavlja u prirodi, iako, mislim, u prirodi sme, čak ja nisam za to da se, da su zelene površine, i to sam otvorno rekao, znači tamo gde šuma, gde zelena površina, izmet tu ne može da pravi štetu. Normalno. Ali, na trotoaru, na delu gde ljudi prelaze ulicu, tako na je. Pešačkom, bilo gde gde je beton, gde nije priroda, apsolutno svaki vlasnik mora da pokupi iza svog ljubimca. To što su odredili da se to radi u parkovima, to je već iživljavanje, jer nema razloga. A deca se igraju, pa dobro, ali ima ograđeni deo za kuce, deca kuce mogu da se igraju i tu gde oni obavljaju svoje potrebe, to se zaista brzo razgrađuje. Ide kiša, ide ovo, ide ono, to se brzo razgradi. Znači, to zaista nije nešto što sad treba je čovjek za psom u tom delu i da ono. Normalno. Problem je što parkovi kod nas puni šljunka, ne trave i prirode i drveća, i onda tu mora da se kupi. Ali da su parkovi napravljeni kako treba se naprave, mi ćemo sad pokušati jedan da napravimo u Kragovicu da vide kako to izgleda, tu zaista nema. Znači, tu gde je priroda, treba pas da obavlja svoje potrebe normalno, gde je beton, gde je urbana sredina, mora se kupi za ljubimcima. Tu nema priče. Što se tiče korpe, ja je ne volim. Ja imam, kažem, dva jako opasna psa, a i ne stavljam im korpu, ali imam kontrolu i to je moja odgovornost. Znači, ja ću odgovarati ako oni nešto urade. To je to. Nikad se nije desio problem. Bogu hvala, ali vidim da ljudi dosta koriste to u nekim kampanjama protiv pasa i zato apelujem, stavite im korpu, pustite vi mene, nego stavite korpu, zato što pogotovo kod tih nekih rasa koje važe za opasna zapravo nisu nimalo opasne, pogotovo za pitbullove, ne znam, i tako neke kuce koje su kao bebe, a oni od njih prave, ne znam šta. Mi smo dokazali, 4 puta su pričali o napadu pasa na decu, mi smo sva 4 puta pokazali da se nije to desilo. Znate kako, ako pitbull hoće da vas ugrize za glavu, vi nećete biti živi. To je 101%. Ne može to kao posekome, to ne postoji. A on ima ogroman potisak. Pitbull kad ugrize za ruku i hoće da ugrize za ruku, da ujede sa namerom, nema ruke. To da li nekog zakače u igri ili je se dete cimno, dešava se naravno da, ja ne mogu sada pričati, nikad se nije desilo. Ali to nije u tolikoj meri ukoliko oni govore. Mi smo imali slučaje da ljudi kuvaju pseće glave i sami sebi ujede da bi naplaćivali ujede. Sami sebi ostavljaju otiske. U takvom jednom ludilu, zaista neću slušati gluposti, laži da je, ne znam, neki kuca. I onda mi odemo da obiđemo tog psa, pas blenta, leži na leđima, ne znam da je leo. I to smo dokazali. 4 puta smo imali slučaje u novinama, obično su to ove ustaške novine, oni to forsiraju, mi onda odemo na lice mesta, snimamo kucu, tu nema šta, i povedemo dete. I stavimo dete, naše, da, naše drugo prijatelja, sina, stavimo dete 4 godine. Ništa to ne, apsolutno ne postoji šansa da se desi. U stvari pas ujede samo baš u ekstremu. Psi su, ma psi su jako osetljivi na decu, ljudi to ne razumeju, jako osetljivi na decu. Znači, ekstra su senzibilni. Znači, on tačno kad vidi dete, on oseti da je dete, onako se udidi sav, kao da mu je neprijatno. I ne vidi kao opasnost. I ne vidi kao pretnju ikakvu. E sada, s druge strane, roditelji mora da nauče decu da psi nisu igrački. Da. Ja sam vidio neki snimak gde je bukvalno kao dete teraju koji imam, ne znam, godinu i po dana da vuče ovako psa. Pa to je gore, to si kod nas vidio, da. Pa to je jedan od primjera koji smo da, možda sam kod vas, hteli da navedemo. Znači, to nije igračka, to je živo biće. I onda pas reži, ja sam vidio i ko znači, reži na dete. Apsolutno ne postoji šansa da pas ne reaguje na... Imate pse koji trpe, da kažem. Ali i oni imaju svoju meru. Da. I onda se nešto desi i možda se desi to. A taj ujed opet nije da ne zna nekog povredi ili da ga da ubije, nego je opomena. E sad što dete povuče ruku pa to postane poslije... To sad da ne ulazimo u teoriju. Jednostavno, deca mora da nauče su kuce da se maze. Ako kuca ne voli da se mazi, ona se ne mazi i to je tačka. To je do roditelja. Isto kao pas kad jede i kad spava se ne dira. Te gluposti kao stavim ja ruku psu u hranu zato što da mu pokaže ko je glavni, šta znači to? Pa je stavi meni ruku u tanjir dok jedem. Pusti psa da jede i pusti ga da spava.
Sve drugo, ti si glavni. Kad on jede i spava, pusti ga da obavi to što ima, on kad pojede, skloniš mu činiju i kraj priče. Nema razloga uopšte testirati njegov prag tolerancije na hranu. To se ne radi. No. Imam još par pitanja vezano za pse, posle ćemo pređemo malo i na politiku, zato što ćete biti politički angažovani, ali na primjer imam pitanje, koja je najčešća greška koju ljudi prave kada hoće da uzmu psa ili da ga drže? Šta je ono što vlasnici često greše, a ne bi smeli da rade, na primjer? Eto, da uputimo kao jedan savjet ljudima. Osim toga da drže psa u stanu, a ne moraju da ga drže u stanu. Prvo mora da u glavi da sklope sa sobom da će imati još jednog člana porodice. To je član porodice. Da li imaju uslova, da li imaju mesta, da li imaju vremena da mu se posvete. Nije poenta imati psa da on bude 12 sati sam kod kuće. Šta je suština toga? Taj pas je, on je... Društveno biće, da kažem. Pa ne samo to, nego pas je deo našeg sveta, a mi smo njemu čitav svet. I sad zamislite, vi ostavite njega tako ceo dan, po 12 sati. Ja u kancelariji imam dežurne momke koji dežuraju da mi pas nikad ne bude sam. Znači, grof nikad nije sam. On je 24 sata je neko tu. Ja se ne želim da ga ostavim samo. I kada ostaje sam, to je 2 sata, 3 sata eventualno i to je to. Znači, pas ne treba da bude sam. Opet kažem, pitao si me i ono dobro pitanje što se tiče veličine pasa, da li im je mučenje. Velikim psima odgovaraju dvorište. Vole da budu malo u kući, malo napolju. Pričamo o velikim psima. Međutim, ako imate dovoljno velik stan ili dovoljno velik prostor, mi imamo prostor od 150 kvadrata, grofu je to sasvim dovoljno. On može i da potrči, može i da protrči, može i da ovo, može malo ono. Kopa, njuška. Tako je, tu malo napravi nered neki ovaj, svakodnevni. Ali to je jednostavno tako. To je i onda može. Ali držati ga u 40 ili 30 kvadrata, to je već zlostavljanje. Da. To već nije normalno. Bez obzira na ljubav, poštujem me. Kaže, ali ja volim, pa znam, ali onda uzmeš kucu koja može, koja jese za 34 kvadrata, služiš medveda da ga staviš unutra. Jednostavno, to je mučenje za životinje. A da li je bolje kupiti psa i tražiti neku određenu karakternu osobinu psa? Postoje neki psi koji, na primjer, ne laju toliko, onda, ne znam, postoji husky koji zavija ili tako dalje, onda manji psi hoće da budu nekad često možda prgavi i tako dalje, ili je uvek bolje, kao što ljudi stalno pričaju, udomite neku običnog psa, džumaru neku i tako dalje. Pa za mene, znaš kako, za mene, ja sam o tome mnogo razmišljao i za mene, recimo, džumara, lutalica ili napušteni Dodge. Pas, to, domač. Da, kako god ti zoveš to, oni za mene imaju najveću cenu. Zašto? Zato što to je unikat, on postoji samo jedan u svetu, ne postoji dva isto. I on bi trebao da ima mnogo veću cenu nego, ne znam, neki husky kojih ima milioni kojih ne razlikuješ na oko. A ovo je jedan jedini na čitavoj planeti. I to ljudi ne shvataju. Ti kada uzmeš i udomiš lutalicu ili psa s ulice, on je unikatan, unikat. I samo ga ti imaš na čitavom svetu, ne postoje dva ista. Oni liče, ali dva ista ne postoje. Razlikuju im se, ne znam, dlaka, rep, šape, nokti. Da li imaju peti, šareni su onako. Tako je. E, tako da uvek je bolje usvojiti kucu. Razumem da neki ljudi vole određene rase, ne mogu da zameram, nisam oni zadrti kao kresat, kao, ali uvek gledam da ja sam tri psa udomio i jednog sam oteo iz jedne divlje odgajivačnice, tako da uvek udomite, znači imate milion pasa po azilima, po ulicama i da, ono što sam teo da kažem, jako je važno. Sad ovi ti izmišljeni zaštitari, mi ne svrstavamo sebe u to, mi smo neko se boraju sistemski za neke druge stvari, ne kao, mi smo udruženje za zaštitu životinja. Ali ta udruženja, oni insistiraju na nekim stvarima koje su meni potpuno nejasne. Lutalica. Nekada. Živi sasvim udoban život na ulici. Ima svoj čopor, ima komšije koje hrane, ima svoje društvo, okruženje, debeo je, zdrav je. I šta sad? Treba da ga mi spašavamo od čega? Tako je bilo kod moje tetke na Novom Beogradu. Živi bukvalno tu negde oko ulaza i svi ga hrane oko zgrade. I šta sad? Mi treba dođemo kao, evo, spašavamo psa. Pa ne, mi ga maltretiramo. Jel ga odvodimo iz sredine da je njemu ok. Pa da, ali postoji opasno da ga zgazi auto. Pa postoji opasno da mene zgazi tramvaj. Pa izlazim na ulicu. Znači, jednostavno, pse treba spašavati kada su ugroženi. Psihički, fizički i tako dalje. Ako psu odgovara i prija mu da bude na polju,
Pa nema razloga da se slanja sa ulici. Njihove ulice su onoliko koliko su i naše. Mi smo krivi što su oni tu, a ne obrnuto. Da, da. Ja sam hteo da kupim, kad sam razmišljao, hteo sam da kupim psa koji ne laje. Nekako nisam volao psa koji stalno laje. Međutim, prijatelj me posavetuo baš tog nekog većeg psa kog sam hteo da uzmem. Kaže, dosta je nekako hibridan pas, upravo veći je, kraće živi i tako dalje. Ne može mnogo da se šeta i onda sam na kraju uzeo, što kažu, običnu džumaru koji nema kraja njegove energije. On da. Sad ide. I to sam hteo da pitam još jedna stvar. Naprimjer, ja sam tu, da kažem, nisam postao čvrsta ruka, ali meni, ja sam dozvolio da on, na primjer, se penje na kauč, pa šta me, krevet. Evo imaš slike kod mene. Mi smo se borili proti toga, ali ne može. Ma ne, to pa imaš slike kod mene na Instagrama, kaže ti da paš ogromna psa, to su 60 kila, 70 kila. I on sad spava s nama, ma, šta da radimo? Ma on se penje po meni, ja kažem ne može u krilo, on se popne u krilo. Znači, 60 kila ti sedne u krilo. Onda legne na tebe. Manji osam. Legne na tebe, ne može što on se penje se po stolovima, po kao. To je tako, mislim, to nije neka stvar koju ja branim. Ja branim neke druge stvari, znači ne volim da pas prilazi dok se jede, ne zato što meni smeta kao meni, nego će mi prići neko dok budem jeo, napašće ga, i to je to. Znači mora da ima neku distancu dok se jede, možda bi neku nagradicu eventualno dok ja jedem, ali ono da mi ulazi u tanjer i ovo ko što ja njemu ne ulazim, ne dozvoljavam ni on meni da ulazi, tako da smo tu egal. A ovo vezano još samo za čipovanje, pa ćemo da pređemo na druga pitanja. Ja sam vidio da postoji ovaj GPS kao ogrlic. Je li to valja uzimati, a ne uzimati, na primjer, čip? Zašto pitam? Čip može, da kažemo, bude strano telu u organizmu i onda telo hoće uvek da izbaci to strano. Ne. Čip treba, uvek sad treba čipovati, to je po zakonu, to je zakon. Znači pas mora se čipuje, a ako ima mogućnosti za ogrlicu sa GPS-om, naravno. Nije ono skupo, mislim. Što da ne? 40-50 evra. Nije za tebe i mene, za nekog je, verujem, i skupo i 1000 dinara daju na psa. Tako da, ko može, neka kupi. Ali je efektno, znači dobro. Dobro, pa jes, pa kako nije. Jer ja sam vidio, na primjer, može da se preko Google Mapsa stavi, na primjer, 100 metara ako ti pobegne iz dvorišta, da ti samo stigne notifikacija negde, tu, van. I onda ga ti kao pozoriš. Može, da. To je, mislim, to je efektivno jako, ko ima mogućnosti, svi bi to trebali da urade, baš zbog toga. Dobro. Mislim da smo dosta prošli oko pasa, ali imat ćemo još neke stvari, ali malo da krenemo i na politiku. Vi ste već izlazili na izbore, ali to nije nešto mnogo prošlo zapaženo, iskreno. Šta pokret Leviatan ima da ponudi biračima u Srbiji što drugi ne nude? I da li su to ono, jesu li to ono klasične priče o patriotizmu ili ima nešto stvarno suštinsko drugačije? Pa zapravo nije baš da je prošlo nezapaženo. Mi smo bili, ostavili smo iza sebe mnogo velika politička imena, kao što je Čedomir Jovanović, Gordana Čomić, LSV. Mislim da je to uspeh za prvi put kad izađeš na izbore. To su ljudi koji su u politici po 20, 30 i 755 godina. Tako da, vi ste imali koliko? Mi smo bili zvanično smo imali 0,78, nezvanično 0,9, a imali smo više, međutim, od pola 6 do 8 je neko ubacio neke čudne glasove, pa je to skočila ta izlaznost sa 33-34% na 50% od pola 6 do 8, što ne znam kako su izveli, pa je onda tu normalno svima opalo i ostalo da je ušao samo vaterpolista u parlament. S čim ja nemam problem. Mislim, generalno, mene to ne interesuje. Mi smo se tu oprobali, imali smo, sad kažem, sasvim pristojan rezultat, to je 34.000 glasova, to nije malo. Prvi put smo izašli na izbore, nismo imali nikakvu kampanju, kampanja nam je trebala 7 dana, bili smo cenzurisani zbog mojih izjava Jovani, do duše, na RTS-u, na svim televizijama, i bukvalno to je bez ikakve kampanje, 0,9, mislim da je to pristojno. Pogotovo što smo ostavili za nas, kažem, 10 opcija. Sasvim pristojno. Pitao si me za... Pa jel sad, da li sad izlazite, jel tako, 3. aprila? Ili? Pa, verovatno. Pa vidjet ćemo. Mislim, vidjet ćemo šta će gospodin predsednik... Ja koliko sam vidio nešto, kao izlazite. Pa vidjet ćemo šta će gospodin predsednik da predloži, da obnarodi, da to... On se pita, tako da, zavisno od uslova, zavisno, po meni on bi trebao u prvoj nedelji februara to već da kaže, da bi ljudi mogli da počnu se spremaju. Ako je rekao 3. april, znači u prvoj nedelji februara bi trebao da kaže šta ćemo se zvanično izjasniti, šta i kako. Može da se desi neka tu sad rokada promjena u narednih 20 dana koja će biti bum, verovatno.
i da će opet trpeti napade, ali jednostavno to je tako, to je prosto put kojim idemo. Dobro, u demokratiji su sva ta pravila dozvoljena, ajde kažemo. tako da, u ovom trenutku mi pravimo odbore, podeli smo već 24 odbora od 24 grada, bez Beograda, znači sa Beogradom plus 18 koliko ima opština. Spremamo se, tako da i cilj nam je, naravno sad svi pričaju kao cenzus, to je stvarno to ozbiljna brojka sad na ovu izlaznost, to je 140-150.000, 130.000, to je nerealno. Ja sam realan dosta, ja znam tačno otprilike koliko imam u svakom trenutku bez faktor plus je merio, on je tamo merio neki 1,5%, meni to previše. Ja znam tačno koliko imam otprilike glasača, imam i naše istraživanja, tako smo mi zadovoljni. Naravno da bi svako želi da uđe u parlament, to je normalno, ali ja sam zadovoljen samo sa boljim rezultatom od prošle godine. Ali ajde sad da kažemo konkretno, vi se deklarišete kao neka patriotska opcija, da li su to ono klasično patriotske neke populističke priče ili možete nešto suštinsko drugačije da date u svom programu? Pa mi već dajemo 6 godina drugačije, znači nije to priča, znači sve što mi radimo na terenu već 6 godina, tako da nismo neko ko se pojavio juče pa sad kao prodajemo maglu. Znači mi zapravo sad sve ono što smo radili, hoćemo da politički, neko će reći unovčimo, ne mislim u novcu, nego u politiku da pretočimo. Zašto? Zato što samo iz sistema može da se menja sistem. Sistem ne možete menjati, ti je odavde, ne možeš promeniti ništa. Možeš pričamo do sutra. Sistem se menja samo kad si u sistemu. I zato je jako važno da imamo makar jednog poslanika u Skupštini. I sve ćemo uraditi da dođemo do toga i nećemo birati sredstvo da dođemo do tog cilja, to budite ubeđeni. A dobro, ali da li ste možda planirali možda napraviti neku koaliciju sa nekim strankama, pokretima, drugim udruženjima? Mi sad trenutno imamo koaliciju sa Pravom Srbijom i sa Narodnom radikalnom strankom. Ima tu još nekih iznenađenja koje... Čuvate u rukavu. Da, zašto ne znam kako će sve se odvija, šta će tu. Prave se tu neke koalicije stalno, ali sve to onako rovito i sve to, to su ljudi koji su dojuče pljuvali, pa sad kao opet sad sede zajedno i meni to... A što vi više niste sa doktorkom Jovanom Stojković? Mi smo imali jednokratni dogovor. Mm-hmm. Znači, nismo imali koaliciju gde smo pravili stranku, pa smo mi smo imali samo za... Za te izbore. Tako je, za te izbore, ali smo u korektnim odnosima, čujemo se, vidimo se, Ali mislim, zašto sad ponovo zajedno ne izlazite? Pa zato što jednostavno programi nam se malo razilaze i onda što bi ulazili uopšte tu bilo kakav duel ili sukob bespotrebno. Znači, ali evo, ajde da kažemo da uđete u Skupštinu i da možete, na primjer, neke dve, tri stvari da se zalažete, koje bi to bilo nevezano za ovo što radite za zaštitu životinja i borite se protiv pedofilije, ali tako? Pa isključivo naš razlog... Ili bi se i dalje, izvinite, naš, dalje toga držiš. Naš razlog za ulazak u Skupštinu je, ja to volim tako da kažem, to je moj termin, uskostrukiran. Šta to znači? Znači, isključivo sektor bezbednosti. Ništa drugo nas ne interesuje. Mene stvarno ne zanima da pričamo o ekonomiji, da pričam da li će plata biti 600 eura, se u to ne razumem. Ali ako me pitate o bezbednosti, ako me pitate o tim stvarima, u to se razumem i time ću da se bavim. Neću da jednostavno radim stvari koje ne znam. I neću da mi se neko smeje. Znači, ja ako sam rekao juče da će ovaj biti uhapšen, on je danas uhapšen. I mi tako radimo. Ali da me pitaš da li će biti plata 580 eura, ja to nemam. Vi kao Dritan Abazović. Bezbednost odmah. On je tražio isto, koliko se sećam. To je jednostavno nešto što mi radimo prosto. To je tako sad. Mislim, ja kad kažem bezbednost, ne mislim službe, nego jednostavno naš narativ je ceo upravo u tom smislu da bezbednost bude veća u zemlji od raznih zala, koje vrebaju ljudi. A da li mislite da je dobro da se sad izlazi na ovaj referendum? Ja se nadam da ćemo utrenuti. Da je dobro da se glasa ili apsolutno da se izađe i da se glasa za ne. Mm-hmm. A što? Pa zato što je to treba da bude unificirani stav svakog Srbina. A onda predsednik može da razmisli šta je raspisao. Zar nije suština tog referenduma da se reformiše više sudstvo? Jer pa šta da reformišemo? Da sudija vlada 680 godina?
Ne, mi vidimo da od 2000. do 2012. sudstvo je bilo, da kažemo, pod okriljem jedne stranke, da kažemo, demokratske, da kažemo, i sad i dalje su te neke sudije iz tog prošlog režima tu, koliko mi smo pravili istraživanja, i sad očigledno predsednik želi da to rasformira. Pa ne bi baš rekao da je to tako. Mislim, sigurno ali, da uzme u svoju korist. Ne bi baš rekao da je to tako, da je tako, ja bih vjerojatno glasao da. Ne mislim da je to tako, glasat ću ne i pozivam normalno sve ljude da izađu, obavezno da izađu i da glasaju i da zaokruže ne. Mm-hmm. To je naš stav. Dobro, dobro, dobro. Sada ćemo krenuti na pitanja publike. Svako ko eto, podrži dijalog podcast na Patreonu može uvek da postavi našim gostima pitanja, normalno dokle god su kulturna i fina. I tako da krenut ćemo sa tim, ako ste spremni. Imamo razna pitanja, ali evo, pokrenut ćemo ovako redom. Da li vi mislite da je demokratija idealno uređenje jedne države ili mislite da postoji bolje? Ne mislim da je idealno, naravno da postoji bolje, a bolje je miks svih, odnosno različitih političkih opcija. Ja sam zagovornik i pobornik teorije da kada bi izvukli svakog političkog delovanja ili političke opcije ili političkog mišljenja po neku dobru stvar, da bi to bio sistem koji bi funkcionisao. Meni neko kaže, ne znam, ultradesnica ne valja. Ja to treba dosta pričati. Prvo, u Srbiji nema tu ultradesnice. Ja ne priznajem to ultradesnica. Na svetu može postojati samo centar, desno i levo. Čim je desno, to mora biti ultra. Čim je levo, mora biti ultra. Zato se ovo i zove centar. Znači, se ne bi zvao centar. Znači, čim je to ovamo ili onamo, to je već ultra. Umerena desnica, umerena levica ne postoje. To je floskula i glupost. I mi sebe zato nazivamo ultradesničarima, a zapravo smo samo desno orijentisani. Kako prolazi vreme, o tome sam već govorio, ja vidim da sam ja više levica nego desnica. Jer ono za što se ekstremna levica zalaže, to su pre svega prava siromašnih, prava seljaka, prava radnika, prava građana, ali ne u onom smislu odvratnom koji ja ne podnosim, nego građana jedne zemlje. Tako da mislim da miks svega toga, centra, levo i desno, je zapravo pravi politički sistem na kome mi radimo. Kako se on zove, ja nemam ime za njega, u stvari imam, ali ne smijem da kažem, mislim da jedna nacionalna opcija koja se bavi socijalnim pitanjima, a brine i o crkvi, o rodoljublju i o tim nekim stvarima. Pa onda ste centar. Ne, apsolutno ne. Pa levica nije baš za crkvu. I... Ne, ali ne, vidim, ona ne mora da bude nužno za crkvu. To jeste sad suština cele priče. Ja znam mnogo levičara. On ne mora da bude za crkvu, ali mora da poštuje one koji jesu za crkvu. I on kao politička opcija koja želi nešto da promeni u zemlji ili da se pita nešto u zemlji, on mora da ispoštuje i taj deo stanovništva. To je suština. Komunizam je zlo, ali ne komunizam per se, već titoizam je zlo. Komunizam u sebi ima milijardu i jednu dobru stvar koja može da se iskoristi u političkom delovanju. Isto kao i, ne znam, demokratija kao opcija. Milion, a ima milion odvratnih. Znači, samo treba izvaditi iz svega ono što valja, za nas što valja, to ne znači će valja za nekog drugog, i od toga napraviti jedan bućkuriš koji će onda lepo da se sredi, da dobije svoje ime i sa tim da se izađe napolje. Dakle, ne to nužno, ultra desno, ultra levo, centar, ja ovo, ja ono. Ja sad evo da te pitam šta je, ne znam, ajde, neću uzimati Sašu Dunovića zbog Jovane, ali šta je nada? To je ovaj pokret Poksa i... Šta je nada? Šta je to? Šta je to po tebi? Ko je to? Šta je to? Pa oni su kao neki centar, ajde oni kažem. Su neki. Oni se predstavljaju kao desničari. Oni je desničar kao što moja baba desničar. Kakav je to desničar? Znate kako izgleda desničar? Znači, on nema veze s desnicom, ali je video da tu može da čvakne neki glasić i on se sad predstavlja kao neki desničar, Kosovo je Srbija, to kad čujem, hoću se baciti s terase. Pa što? Svi mogu, pa zašto svi viču Kosovo je Srbija?
Pa to se podrazumeva, to piše u Ustavu, ne znam šta ima, pričamo sve o tome ko, naravno, u programu ti to stoji, to je deo Ustava, to nema, nego se ljudi smatraju da glasno, vrišteći to, da će prikupiti neki glas. Ta tema će uvijek biti aktuelna. Ta tema nikad ne može biti pase, ali ne treba rabiti, koristiti i više ono cediti da biste uzeli neki glas. Kosovo je Srbije, to stoji u svačijem programu patriotske organizacije, rodiljne organizacije, mora da stoji. Kosovo je Srbije, tačka broj 1. Dobro, imamo levičare i neke političke figure kao što je Sergej Trifunović koji kaže, ljudi, to je davno otišlo, dajte da ustaša, se dogovorimo i tako dalje. Pričamo o Srbima, ne pričamo o Ustašama. On može u Hrvatskoj da priča te stvari, ne pričamo o Srbima. Znači, svaka srpska patriotska opcija, rodoljubno nazovite kako god hoćete, prva tačka mora da bude Kosovo je Srbija. I neraskidivi deo Srbije, nema razgraničenja, nema dogovora, nema pregovora, nema ništa. Onog momenta kada Vučić potpiše, ne kažem da će, nego kada bi potpisao, on u tom trenutku postaje izdajnik za mene i za sve nas. Znači, do tada ja sve mogu, ja sam svakog predsjednika poštovao. Jer mi imamo jedno, Hrvati kažu, oni predsjednici mora poštivati. Oni su u pravu. Znači, svaki predsjednik se mora poštovati. Da li to je on, biblijska zapovest od apostola Pavla. Tako je. Da li on, poštuj vlast. Tako je. Da li on Boris Tadić? Da li on ovaj? Da li onaj? Možeš ga poštuješ. Ne možeš ga voliš. Možeš ga poštuješ predsjednika i najbitnije dve institucije koje moraš da poštuješ su policija i vojska. To i crkva, stupovi, da kažem. To se podrazumeva. Mislim, ja sad neću da ulazim u taj deo još uvek, pričat ćemo posle možda o tome, ali jednostavno ovo su zaista stubovi jednog stabilnog društva bez koga ne može da funkcioniš. Crkva je sad stvar koja više može biti sloboda izbora i ne možemo mi nekog da teramo da veruje u Boga. Ja sam recimo pravoslavac, kršćan sam u Srpskoj pravoslavnoj crkvi kao i moj otac, ali sam, ne mogu da kažem agnostik, ali imam jedno svoje gledanje na to koje nije nužno ono što bi sad neko rekao okoreli vernik. Ja sam vernik, volim da odem u crkvu, lepo se osjećam tamo, volim na liturgiju da odem, imam svog duhovnika, ali to ne znači da ja zamišljam da je Bog neki tamo čovjek s bradom koji će nama da... To je jedna sila koja nas usmerava, koja nam govori, a sad da li smo mi dovoljno otvoreni, da li imamo dovoljno otvoren um i mozak da primimo to, to je već do nas. I to je ono šta je vernik za mene, šta je vernik, a šta je nevernik. I to je ona priča o poslu što smo pričali pre. Dobro, a kako biste vi sad, na primjer, rešili ovo pitanje Rio Tinta i da kažem uopšte svih tih stranih kompanija, jer evo baš juče sam slušao predsjednika Vučića koji kaže da otvaranje fabrika su krvotok Srbije, što u prenesenom značenju, znači ako mi ne dozvoljavamo strancima da dolazi i otvaraju te fabrike, mi teško možemo bilo šta da radimo. Predsjednik Vučić je jedan od najinteligentnijih političara koji je bio kod nas. Predsjednik Vučić je, šta god ko pričamo, on je nacionalist. Predsjednik Vučić hoće da mi izađemo na referendum i da glasamo ne, zato što to on hoće. Zato što on hoće da mi glasamo ne, on biće glasajte da. Jer znaju da će svi glasati ne i on će dobiti ono što hoće, a to je ne. Isto tvaži za Rio Tinto. E vi stvarno mislite da on hoće Rio Tinto, njega to ne interesuje. Ali je obavezan da ispoštuje dogovor koji je napravljen tamo 2004. godine. I on sad gleda, naravno, kako da izmigulji i da izađe iz toga da ne bude on kriv. Šta to znači? Otišao u Nedeljice, pričao s ljudima, je li tako? Video da je to problem. Pitao Savo Manojlovića, druže, šta ti tačno hoćeš? Hoću to i to. Kad hoćeš to do petka? Evo ti. Da li ti stvarno misliš da je Savo Manojlović faktor da dobije to što je dobio? Ne. Vučić da nije htio tomu da ne bi dobio nikad. I opet bi dobio izbore. Znači, Vučić radi ono što on misli da treba, a ne što misli Savo Manojlović, što mislimo ti i ja. Nego ono što on misli da treba. Ako on bude hteo da Rio Tinto bude ovde, možemo da izađemo nas 600 miliona na ulice, bit će ili radit će Rio Tinto biti ovde. Što se mene tiče, Rio Tinto je zlo, jedno ogromno zlo, koje ne sme da bude u Srbiji. Ja neko kao ko obožava ekologiju, obožava prirodu, obožava životinje, mislim da je Rio Tinto najveće zlo za tu granu i uopšte za Srbiju i za ekološki sistem u Srbiji. Znači jedno veliko ne za Rio Tinto, šta god predsjednik misli.
A da li mislite da onda treba da zatvorimo i druge rudnike, jer i oni prave zagađenje, Trepča, Kolubara, a dobro, sad Majdanpek ili ne? Živjeti u utopiji, sad pozatvaramo sve. Pa ne, pitamo zato što znači, ta zelena politika je postala jako popularna. Ma to je postalo, nije to. Znate kako, zelena politika, pa ko je Ćuta zeleni političar? Ustaša, Ćuta Ustaša. On, pa što mislite da je Ustaša? Pa zato što se izjašnjava kao da je Ustaša. Eto prosto, da sad ne navodim njegove citate da se ne bi nervirao. Hoću da mirno prevedemo emisiju u kraju. Dakle, takvi ljudi koji se pojavljaju na protestima, Brian Brković, Aida Ćorović i Ćuta koji predvode jedan protest, to je stvarno skandal u Srbiji. Skandal, to je skandal. To je ravno skandalu. Čovek koji je hteo da gradi ovu hidroelektranu. On sad se bavi... A vi ste bili na protestima, je li tako, za Rio Tinto? Mi smo bili i pobegli. Jer ste videli njih? Da, sedim sa Đilasom, Marinikom Tepić i sa Ćutom na protestu. Samo su okrenuli i otišli. Ovi momci iz Narodnih patrola i Gavrila Principa su ih izbacili napolje. Ja nemam živaca za to. Ne mogu da gledam to uopšte. Meni se oni toliko gade da je to postalo, ono, bukvalno imam kad ih vidim, dobijam alergijsku reakciju. Dobijam alergiju momentalno. Ali ne zbog njihovog političkog stava. Nije to sad kao, oni imaju pravo na to. Nego te njihove notorne laži, gluposti koje izbacuju. Ovo što priča Marika Tepić, žena kako zine laže, ona ja ne znam šta se s njom dešava. I evo, i sad, ajde, recite mi, nju niko u Srbiji ne može da smisli. To je činjenica. Gde god se pojavi, pljuje, vređaju, gađaju kokoškama, gađaju paradajzom, gađaju, gde god se pojavi. I onda Đilas nju postavi za predsjedničkog kandidata. Pa to normalno? Pa meni to nije normalno. Znači, tu već vidite da nešto nije kako treba. Nešto se tu dešava što ne treba. Ćuta koji je rekao, nikad neću se bavim politikom, evo ga, sa Zelenović, najvećim prevarantom i lopovom koji postoji u Srbiji, koji je naneo poubio više pasa nego smo im popili čaša vodu u životu. Šabački azil koji je mesto krvoprolića, ubistva životinje. On je bio gradonačelnik Šapca. I upropastio je taj azil, i upropastio je Šabac, upropastio je sve što je Bog je pokro. I on se opet aktivirao resurektovo kao vampir i on će opet sad sa Ćutom, pa ste vi se bavite Ćuta. I on sad ide u emisijama i on je sad pametan, on ima taj stav. Znate, onako dođete u emisiju pa ste neku, prvo ste obučeni nekulturno, ponašate se tako s rukom nazad, tako kao, vi ste neki kao urban tip mnogo. Ja bih volio sad da popričam s njim. To kako on priča, to s ovim što mu, jer njemu nameštaju sagovornike. To odmah, kad njemu nameštaju sagovornike. On ne bi izdržao 3 minute, ne sa mnom, nego s bilo kim, s Đukom. Stavite ga Đukom. Da li je tačno da su u nekim televizijama pred gostovanja s vama ljudi otkazivali? Pitajte Jovanu Stojković, bežali kao opareni. Znači, voljni ste ako mi, eto, pozovemo te ljude za debat. Pa normalno, pa hvala Bogu. Dobro, samo. Nego da ne misle ljudi da su bežali zbog pretnje. Ili zbog ne znam čega. Ali hoću da rezimiram, ova zelena politika vam je, da kažem, jedna populistička politika. Ne, zelena politika je ono što mi vodimo 6 godina. To je zelena politika. A to što se on sad pojavio i viče Rio Tinto, ne pa si pametan. Pa ko je normalan iza Rio Tinto? Ko je bolestan da bude... Nije čudno što narod nije protestovao protiv Rio Tinta 2004. 2008. 2010. Zato što je provučeno. Zato što je provučeno. A ovo je sada postalo akutno pitanje. I na koje moralo se reaguje. I to odmah lešinari koriste. Pa mi smo prvi rekli, ljudi, ne idemo tamo politički. Mi idemo tamo jer je ekologija u pitanju. Ne idemo u obeležima, ne idemo da se snimamo, slikamo, ne idemo da podržimo narod, koji je zaista iskreno izašao protiv Rio Tinta. I kad smo videli šta je, to je kraj. Ali zar nije malo, da kažemo, licemerno da narod izlazi protiv Rio Tinta, kao bori se za ekologiju, a narod puši, pije, baca đubre svuda, ne žive generalno u selima, naša sela gubimo redovno. Nije li to malo, da kažemo, od naroda s te strane licemerno? Ajde da se to skupila grupa ljudi koji stvarno žive u prirodi, imaju poslove na selu, pa stvarno ako ih neko pomeri... Pa dobro, ne možemo sad baš generalno da očekamo će Gorštaci da se skupe da brane Srbiju od Rio Tinta. Istina jeste da ljudi žive nezdravo, istina jeste da bacaju đubre, da ne treba da ga bacaju, to sve stoji, ali isto tako smatram da je ovo
da su to mikro problemi, ovo je makro problem, ovo je zaista ozbiljna ekološka, ovo je ekološka katastrofa, znači to na đubre se pokupi ipak na kraju krajeva, a ovo ovde nema. A zar nije veći problem što, na primjer, iz Beograda kanalizacija ide u, u Dunav i Savu, a onda posle to se prečišćava i mi se s tim kupamo, tuširamo? Pa nije veći problem, ali je problem. Ali mislim, nisu oko toga, niko nije protestovao zbog toga. Pa ne znači da neće. Mislim, aha, ne znači da neće i ne znači da je to pitanje neće nekad doći na red. Prosto sad u ovom trenutku je Rio Tinto aktualan, aktualan je samo zato što je Vučić tu upleten. Inače, da je upletena Marinika Tepić, sve bi to drugačije ovaj, izgledalo. Tako da, što se mene tiče, nas tiče, Rio Tinto ne nikako. Predsednik, ako je dovoljno pametan, izbacit će ih napolje. Ako nije dovoljno pametan, on će da ih ostavi i to je to. Eto, prosto. A da li možete da onda, ajde da krenemo još na ova aktuelna pitanja, što mislim, ja kad sam dobio pitanja, bilo je nekih pitanja koji su vas dosta ovako optuživali, vezano za tog nekog momka koji je navodno fizički napadnut, sečen, to je izneo Boris Knežević, jel možete to da prokomentarišete, kakav je status, kako je vaše mišljenje o tome? Mi smo ovde vas doveli da vi kažete svoj stav, pa neka ljudi... Status čega? Pa, uopšte kako to komentarišete? Dovedete to narkomana, pa sad ćemo objasniti. Uzmete Turčina Borisa Hasanovića, potrčka, koji je prvi maltretirao tog dečka i zlostavljao, i onda dovedete tog heroinskog zavisnika koji ne ume da priča, ne ume da se pogode priče, oni nisu mogli da pogode priču da li ovaj bio tu ili nije bio tu. Oni su se u četiri navrata sami sebe saplitali ko je bio tu, a ko nije bio tu. Ovaj je rekao da je bio u zatvoru, pa je ovaj zbog zatvora ovo, onda ovaj rekao, ne, ja nisam mogao da skočim, da ga, oni ne mogu sad dogovore oko laži. Prema tome, nema ja šta to da komentarišem, ovaj Hasanović i ovaj mali narkoman, heroinski zavisnik, oni to treba da objasne na sudu. Šta? Vi ste to pokrenuli sudski? Ma nemam šta ja da pričam o tome, ja sam samo rekao, sve što ima, ima sud, ima tužilaštvo, ima ovo, ima ono, i to se tu dokazuje, što ja pričam javno, ja prepucam, nisam ja baba, nisam ja baka praseni, da pravim dramu Hasanović na bio, internetu. Boris Hasanović je u stvari potomak Huseina Hasanovića, tako koji je bio... Tursko krvoloka u Hanđar diviziji, tako je. I sad mi treba pričamo o tome. I to je čovek koji meri krvna zrnca, znači ne bi to čak bio problem, ja nemam problem s tim. Mislim, okej, okay, on je deda, pradeda, deda su mu to, čak ne ni Turci, nego ubice srpskog naroda, nema, ni to nije sporno, ali budi normalan dečko, nemoj meriti, na nekom drugom je krvna zrnca, samo se o tome radi. Znači, jednostavno, ti prvi ne možeš nikada u životu da kažeš ništa o bilo kome drugom što se tiče toga. Tako da, jednostavno, ta priča cela je toliko već bljutava i razvodnjena da je više nikom nije ni interesantna, niti ko to prati, gleda, tako da... Sve što nešto ima da sam ja pogrešio, postoji sud, postoji tužilaštvo koje mene ekstremno ne voli, ekstremno, tako da ukoliko sam bilo šta učinio, ja sam spreman za to da odgovaram. A za ono što nisam učinio, za to će da odgovaraju drugi. Kad kažete za ovog drugog dečka, da kažemo, to je Boško, momak sa kanala Vreme istine, ja mislim da se ma tako to je zove. Dečko crtanih filmova. On svakog dana izbacuje, izbacio nedavno sliku da vi salutirate nacistički. Da li je to tačno? Pričamo Mickey Mouse, on je dečko crtanih filmova, pa to on je tako bavio parovima, pa se bavio Željko Mitrovićem, pa Peconi. On je Peconi ugovorio da dođe, ga nađe, da ga... Mislim, to je dečko izgubljen slučaj, on nije dobar u glavi. To su slučajevi i on će biti procesuiran, to je tačka 138a, progon, pa neko objašnjava tamo da biće privatno tužbu, milion, morat će dokaže svaku reč koju je rekao, tako radi sud, tako radi tužilaštvo, tako da to je prosto, vrlo nema tu šta. Kada sam razgovarao sa Milinom Dorić, advokaticom, ona je rekla da dosta ljudi kačite neke print screenove sa Facebooka i tako dalje, međutim kada treba to na sudu da dokažu ili da kažu povuku se, zato što pod brojem jedan veštak mora to da dokaže, to nije jeftino. Reći, to je nemoguće dokazati, prosto. Znači, prvo mora se kontaktirati Facebook, pa Facebook mora da pošalje dozvolu da može se koristiti to isto, sa tog naloga podaci. Pa onda postoji nameštanje milijuna, možete se dopisujete sami sa sobom. Dakle, screenshot nije nikakav dokaz bilo čega, to je glupost. Što se tiče samog, meni su rekli, to me jedino pogodilo u suštini što se tiče
To kad su mi rekli da sam mu pretio dete, ja sam zato nikad ga ne bi ni tužio ni bilo šta, samo da nije bilo toga što je rečeno da sam pretio detetu. To mi stvarno, mislim, ja sam rekao, evo, ako sam pretio, da dobijem 100 godina robije, ako je poslato sa bilo kog telefona s kojim ja imam kontakt, da dobijem 100 godina robije, nije mi problem, ali ako nisam to uradio, pošto je on eksplicitno rekao da su mu rekli u VTK da sam ja, što je apsolutno nemoguće, pošto nisam, to je normalno, niti to ide tim procesom, toko vidi se da on i ne zna proceduru, ne zna ništa. Dečko, kažem, izgubim slučaj, ali za to će da plati. Postoji kazna za to, i ovako i onako, tako da to se plaća i nema tu šta. Svako nek priča šta hoće, ko što ja ovde mogu sad pričam šta hoću. Kao što sam rekao da je cirkuzan, da je smešan kod crta i to, tako i on može da priča svoje. Pa vidjet ćemo dok li će ko šta da priča. A kako komentarišete te ljudi koji stvarno kažu da ste ih vi maltretirali, sekli, ne znam ja šta? Pa koji ljudi? Koji je ovaj narkoman i koji je ikad u životu to rekao? A pojavio se i taj čovjek vezano za tog psa koji je navodno platio kolica iz Nemačke. Evo sad ću da vam ispredati, eto, dobra tema. Taj pas je bio kod Kaća, nas, da, pa taj pas je bio kod nas kratko nešto i onda ga je platili smo jedan i dva računa činjenica u veterinarskoj ordinaciji, nakon toga je psa preuzela žena koja se zove Dragana Vučinić, baš sam se juče čuo s njom, i ona je rekla da ih tuži mi da će dođe da priča o tome na sudu da govori. Ja sam rekao, ne, evo, Dragana se bavim sa kretenima, ali možete nju da kontaktirate, ne samo vi, bilo ko može da je kontaktirate. To je žena koja je preuzela posle brigu o psu i koja je našla dom i koja je posle imala sve te... Znači, pas je imao problema s nogama, dobio je kolica i šta bi joj preuzeti ili kako? Naravno, mi smo odmah dogovorili sa Dragana, odmah rekla da će ga preuzeti, nego je to prosto koliko je bio u ambulanti. A taj čovjek iz Nemačke je platio šta? Pa ne znam, to stvarno koliko je platio, zašto je generalno mi radimo tako da se plati direktno veterinarskoj ambulanti. On je platio njima? Pa da. Dobro. Ne znam šta je sporno. Dobro. Pa kažu, dao vama novac, pa vi, ne znam. Pa ne možemo da, kako, ako je dao nama, onda opet mora da ima račun iz veterinarske ambulante. Mislim, to su isto gluposti, to je isto, ko zna koja je to priča, mislim. Gledajte ovako, mi se time prosto, možda smo u životu radili svašta, možda je svako od nas u životu radio svašta, ali ono što je 101% sigurno što mogu svako da pogledam u oči je da jedan dinar nikad na psima nismo uzeli. Buhanac je gostovao kod Mario Zna u njegovoj emisiji i on je svedok toga šta sam ja prolazio godinama davajući na pse. Naše donacije su toliko smešne obzirom na izdatke da od toga ne da ne može da se živi, nego je konstantan minus. Tako da ja evo pozivam i poresku inspekciju i upravu i koga god, pošto ja kao fondacija nisam dužan da se pravdam Bošku Jokoviću, nego institucijama, i ukoliko misli bilo ko bilo šta. Oni se stalno vezuju za to što ja nosim, ne znam, Rolexe ili što vozim kola. Ja kola vozim od svoje 18. godine. Uvek skupe automašine. Vaš deda je bio vrlo imućan čovek. Pa mislim da između ostalog, ali ja sam i privatno radio, ja sam držao kazino London i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ja sam svoje steko napravio, to mogu da trošim na način na koji meni odgovara. Ja sam Leviatan napravio od svog novca, podsjetiću vas da Leviatan postoji od kraja 2015. godine, da otvorio donacije 2018. godine, pa šta smo te 3-4 godine, od čega smo živjeli? A ko finansira sad pokret? Vi pa dalje? Ja, 80% ja i 20% moji prijatelji. Mogu da ih navedem na prste, i švajcarske, iz Nemačke, to su moji prijatelji. Znači, kakve donacije, to su takve nebuloze. Mislim, meni je 1000 puta došlo da ugasim, da kažem, gasimo. Međutim, po statutu vi morate kao fundacija da imate otvoren račun. Znači, se tiče donacija, mene to toliko ne interesuje da ljudi nisu svesni. Znači, to baš mene zanima. Tako da je ta priča u Kaći, evo, ima žena koja je preuzela psa, rekao sam ime i prezime, može se proveriti, tako da... A što ona želi da tuži? Zato što iznosi samo neistinu? Pa zato što lupeta čovek, ona se osjeća neprijatno i kaže, ne mogu da verujem da te stavljaju taj koš, kad ja znam, mislim, znaš žena šta se desilo. Ona mi reka što ih ne tužiš, kaže. Ja sam rekao, zato što za to zaista ne želim uopšte ispoštovanje prema tom psu i prema toj celoj priči, uopšte da se vučem po ima kako će se to dokazati i kako će to doći na svoje. U ostalom, ne treba ja njih da tužim, nego ni mene valjda. Pa ako sam ja napravio nešto, ili je fondacija, ne mogu ja da napravim, nego fondacija može napraviti nešto. Onda oni tuže fondaciju pa kažu imamo te i te dokaze, a onda će se otvori kutija pa će se vidi
ko šta i gde. Međutim, niko nikad ništa nije tužio, niko nikad, to sve bla bla bla. Dečko radi za klikove preglede iz babinog stana. On je rekao, čak u ovim videima što sam ja video, da on, njemu je jednom delom to posao, radi valjda kao i automehaničar i stalno poziva da se ljudi lajkuju, subscribe-uju na njegov kanal. Dečko bolestan, bre, bolestan čovjek radi za pat. Čak i spomenuo u jednom videu da on laže ono, ponekad. I do tu. Sad, teško je malo kad slušate takvog čovjeka da, barem ja što sam sve video skoro pregledao, malo je, nije, nema baš osnova mnogo. Problem je što ljudi koji prate njega esencijalno mrze Leviatan i onda oni ne slušaju šta on priča. Na kraju su i ti ljudi koji ne vole Leviatan njemu počeli se obraćati sa druže, pa gde su ti dokazi, čekamo već. Pa da, vidio sam ja i u komentarima. Međutim, on to briše ekspresno, on izbrisao jedno 3000 komentara do sad minimum. I on kaže, dobro, a gde su dokazi? Samo pričaš, bit će sutra, sutra će svi biti pohapšeni, idemo da ih snimamo kako su hapšeni, idemo ovo, idemo ono, idemo. Pa moraš neki dokaz da daš. Ne sporim ja, čovjek nema leba dede, to mu je način za zaradu, video je opet kao u parovima ovaj, situaciju neku da može da zaradi, ali gde god se pomene Leviatan ima preglede, ima gledanost. Yes. I onda ovaj, on imao 1000 pregleda, 500 pregleda i sad mu je to skočilo i on sad misli, međutim sad kako gledate vremenski i pada, to je počeo da opada iz prostog razloga što nema više argumenata i nema mesa. Sve to isto izbacuje, to su gluposti, mislim, to su već ono dečije montaže i gluposti, prosto koje ozbiljan svet ne interesuje. A, evo, imamo pitanje, Jelene kaže, zašto vi brutalno nastupate prema ljudima za koje su čuli da maltretiraju kučiće, izdiru se na ljude i vređaju ih, šta mislite time da postignete, ljudi se izdiru na druge ljude zbog postupanja prema životinjama, koja je tu logika? Zašto ste, mnogi ljudi su videli da ste možda previše grubi u obraćanju i tako dalje, onda oni to ne vole i tako dalje. Kako se zove gospođica Jelena? Jelena, da. Pa ja ne znam da li bi gospođica Jelena volila da pošaljem Mary Poppins ljudima koji otkinu psu nogu ili treba da pošaljem neko ko će da mu objasni da to ne treba da radi. Ja stvarno ne znam kakav nastup to treba da bude. Sa cvećem na kuću pa da mu objašnjamo. I mi to radimo isključivo kad policija ne reaguje. Mi prvo prijavimo policiji, pa ovi da loće neće da izađu, pa najbolje pustimo se, pas muči tamo mesecima dok se neko ne sedi i izađe napolje. Odmah na vrata i mi nikad, ja to znam kao vampiri, znači, vampira možete morate pozovete u dvorište da bi ušao u kuću, morate samo pozovete. Tako i mi. Dobar dan, da li možemo da uđemo kod vas u dvorište? Možemo, hvala, e kad uđemo, onda bi morate. Ne možete, opet hvala, pa zovemo policiju i čekamo da dođe policija. Nema nasilnog upadanja, nema provaljivanja, nema ovo, nema. E sad što se neko rikvercuje što vidi tu 10, 15, 20, 30, 40, 50 pomaka, to već nije moj problem. Nema nasilja, ne postoji nasilje, postoji možda malo grublji narativ, ali ja zaista ne vidim ništa sporno u kontaktu sa zlostavljačem. Nismo mi došli da ne znam, nego smo došli da mu objasnimo da to ne može da radi, da će biti procesuiran i da oduzmemo psa. Izašao je neki snimak gde ste navodno nekog čovjeka na ulici tukli tako što ste ga pozvali kao nešto za posao i da se on pojavio i da je on tu dobio batine. Kako to komentariš? Pa, ljudi predstavljaju da ste to bili vi, ja sad ne mogu otvoriti, meni se vidio nikakve oznake, tako da, ovaj, jel je, kako... Od svih tih ljudi, jedan čovjek je završio u pritvoru, to je Boris Hasanović, i moram samo da kažem da Boris Hasanović nije završio u pritvoru zbog šamara, koji je lupio tom šverceru i bolesniku, nego je završio zato što je imao prethodno delo zlostavljanja, odnosno nasilja u porodici i zlostavljanja devojke. Znači, dečko je zlostavljač, manijak, pole, nije normalan i to može se proveriti. To nije stvar su koju ja sad pričam kao ha, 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 nego prosto proverite, to su informacije koje su dostupne. Znači, njemu se aktivira uslov zlostavljanja devojke i zato je on bio u pritvoru, inače bi bio pušten kao svi ostali i dobio uslov. Znači, on nije ležao za šamar, ponavljam, nego mu se aktivirao uslov za nasilje u porodici i zlostavljanje devojke. Maloletne, najverovatnije. Da. Imamo pitanje, da li Leviatanci jedu životinje i životinske proizvode s obzirom da se svi industrijski proizvodi dobiju tako što se životinje maltretiraju? Evo, vi ste spomenuli da jedete junetinu. Pa ne svi, ne, ima vegetarijanaca, lično rekao sam da jedem, ne mogu da vičem da ne jedem, ali moraju ljudi shvatiti, mi nismo udruženje za zaštitu životinja. Znači oni to uporno, znači mi nismo udruženje za zaštitu životinja, mi smo, Zlatko Nikolić, kriminolog,
Ja ne znam sad da li on se upokojio ili nije, pogrešit ću, sad ne znam, znaš o kome pričam, ne. Jedan ozbiljan kriminolog, mislim da jeste od ove korone odvratne, ako nije, izvinjavam mu se, zašto ga jako poštujem. On je rekao zapravo da je Leviatan odgovor društvu, sistemu, vlastima, poreskim obveznicima na ono što su oni tražili, a vlast nije ispunila ili država nije ispunila. To je Leviatan. I Leviatan nije samo pokret, to je ideja, to je nešto što se živi i što daje rezultate. A evo, rezultate ste videli juče. 2 godine taj idiot teroriše Loznicu. Da, možete časkom to da spomenete. Pa to je slučaj zlostavljanja u Loznici. Jeste, 2 godine on teroriše celu Loznicu. Za jedan dan je uhapšen. To je Leviatan. Prosto. A šta se desilo sa Avenijom MB, pošto ste iznali bukvalno nameštanje tendera? Avenija MB, pa UKP-u je predato 21. juna, čini mi se, krivična prijava. To je jako obiman predmet, pošto je involvirano preko 30 lokalnih samouprava, pa puta službenici, puta ovo, puta ono, čima se ispitano 100, 150, 200 lica. To je jako obiman predmet, ide u dobrom smeru. Sad, kako će to sad sve da se razvija, ja to ne mogu da znam. Znate da su upletene tu i ove lokalne vlasti, lokalni šerifi, tako da to će biti teško, ali mislim da ćemo izaći kao pobednici, jer ne vidim drugačije da se to završi. Ukoliko se desi da nam odbiju to, morat ćemo opet da napišemo neku peticiju i da ih ugasimo na taj način. Imali smo pitanje, da li ste naleteli na nekog domaćina sa puškom kad idete u akcije da oduzimate pse koji nisu dobro tretirani? Da li vam se desilo da neko je krenuo fizički na vas sa nekim oružjem ili nešto? Ma kako? Pa šta će raditi s puškom, s 30 ljudi? Koliko puška ima metaka? Dobro, ste vi na oružju nekad idete. Ma ne bi to da smo mi naoruženi, koliko puška ima metaka? Ako ima... Ako... 10, ajde kažem. A, i šta će da radiš s ostalih 30 ljudi? Stave pušku, znači, ne. To se nikad nije desilo, niti može da se desi. Svako ko zamišlja to u crtanim filmovima da će izađe sa puškom na nas, mnogo se prevario. Jer opet kažem, ima ograničen limit municije. Imamo ovde pitanje koje kaže, da li ste vi ipak možda politička marioneta vlasti za koje, da kažemo, stoji zapravo država, jer mnogi ljudi misle da i na izborima vam je vlast prikupljala potpise, da vas ne dira, vi kažete da sarađujete sa policijom. Ne, pa tako nemo što znači sarađujem, mislim, da li vi sarađujete sa policijom ako prijavite krivično delo? Što sarađujem? Pa nemam ja, ne radim ja za policiju. To što imam kontakte i što mogu da ubrzam neku stvar koja je akutna kao što je ovaj bolesnik, to ne znači da ja sarađujem. Znači, koliko je teško reći saradnik policije ili sarađuje sa policijom, koliko je to teško za ulicu u Beogradu. Znači, ja mogu da kažem da imamo poslovno-tehničku saradnju u smislu toga da neke slučajeve koje mi, oni ne mogu da stignu, mi preuzmemo da ih ubrzamo. Ali to se odnosi isključivo na MUP. Čim dođe do tužilaštva, tu je prekid. I onda idu problemi. Znači, to su, a to marionete vlasti, to mi, znate kako, kao što Dragoška Lajić čeka u srednjem veku đavo, upereš đavo i on ide na vešala, i on viče, ja nisam đavo, ne, đavo, ideš na vešala, to da fašista, ja fašista, ne možeš da objasniš da nisi fašista, Vučićev si, šta se ja pričam, nisam, on viče, jesam, na osnovu čega sam ja, na osnovu čega sam ja, oni su rekli da sam ja bio, da smo mi bili da bijemo ljude u Šapcu, mi bili potpuno 10. mesto, pa su prikali, smo prošle godine tukli ljude kod skupštine, mi uopšte nismo, mislim, to su takve gluposti, ali to su vam političke podmetačine klasične gde oni pokušavaju da vas diskredituju. Sad kao, evo, vi ste Vučićevi i onda kao sad će ljudi da viču Vučićevi i dešava se da nam ljudi viču, ali onda mi sedemo pa objasnimo. Po čemu smo mi to Vučićevi? Šta mi to podržavamo što Vučić radi? Koja je to grana koju mi podržavamo? Na osnovu čega ste vi stekli taj utisak osim što niste čuli od Đilasa lopova i Marinike Tepić lažova? Da smo ili od Sergeja Trifunovića narkomana ili od Pavla Grbovića prikrivenog geja koji ima ovaj devojku da bi se pokrio. Ili od žene u crnom. Od koga ste vi to čuli? Od koga možete to čujete? Na osnovu čega? Koji je dokaz? Koji je argument?
Zato da kažem, fašista i to je to. I sad kad to neko kaže, šta je argument? Meni je fascinantno bilo onda kada su preneli onu vez za vas za PCR test, kako vi kažete da bi išli na Kosovo, treba PCR test, to je u stvari star klip, da koliko godinu upravo, dana. Upravo to je pričao. I nisam mogao da verujem da mediji uopšte nisu proverili. Nije godinu dana, nego mesec dana, ali to vam je Nova S. To je ta smećarska, lažljiva, odvratna televizija. O tome vam pričam. Znači, to je snimak koji je star mesec, gde sam ja ljudima rekao koji žele da idu na Kosovo da spreme PCR testove jer neće moći da uđu. Mesec dana nakon toga mi smo uveliko bili na Kosovo, oni su izbacili taj snimak kao da je tada aktuelan. I da. To je suština cele priče. Znači, bolesni lažovi jednostavno. Proverili su oni, nego su pustili, ali su zamaskirali datum. I šta sad, kome mi to možemo sad da objašnjamo, da se raspravljamo i da ne znam šta, istina se zna. Ko hoće, proverio je i vidio je šta je istina. Dakle, mi smo u tom trenutku već bili na Kosovu uveliko. Da. Kažite nam, kako vi gledate na vaše jevrejsko poreklo i da li mislite, pošto Jevreji se drže Tore, da li je ona, to je Mojsijevog petoknježja, da li je ono po vama verodostojno? Pa, nažalost, ja ne razumijem se mnogo u to zašto smo mi jevrejsko, ono ide po ženskoj liniji, to ljudi ne znaju, većina ljudi. I ja sam to izgubio pre 4 kolena. Tako da ja zaista malo znam o tome. Nemam nikakav problem sa Jevrejima. Nikakav problem. Ja sam izuzetno ponosan na svog dedu, jer je on jedan od najuspešnijih biznismena sredine 20. veka. Ili ajde, malo pre te sredine, nažalost, pošto se desilo to što se desilo, ali ja sam jako ponosan na njega i nemam nikakav problem sa svojim jevrejskim poreklom, a isto bi tako jako voleo da sve te lažne patriote i ti čak muslimani da urade svoje DNK analize da vide ko je odakle. Ja prezirem brojanje krvnih zrnaca, prezirem. Po Svetom pismu piše da je Judejac onaj koji je po duhu, a ne po krvi. To mi je nešto najodvratnije. Dakle, ja sam Srbin, pravoslavac, moja porodica je ovde od 1798. godine i meni niko ne može da kaže da nisam Srbin. To što ja imam jevrejskog porekla pre 4 kolena, ja to niti sporim, niti se stidim toga, niti bi ikad to sporio. A niste član, na primjer, jevrejske... Pa kako da. Mogu da budem kad sam pravoslavac i otac mi je pravoslavac. Da, majka mi je pravoslavne vere, baka mi je pravoslavne vere. Kako mogu da budem? A kažite mi, kako komentarišete to, koliko sam ja došao nekih podataka, vaš dede je bio u komunističkoj partiji, je li tako? Pa svi su bili u komunističkoj partiji. Ali pa su ga komunisti ubili? Pa da, komunisti su ga ubili iz prostog razloga što je... Bio previše uspešan za njih. Ne, nego imao saradnju tu. Neki su ga nazivali Kvislingom, imao je saradnju tu sa Nemačkom u smislu donošenja literature, donošenja tih raznih umetničkih dela, svi bukvalno koji su radili za mog dedu, Jack London, Gustav Krklec, razni nemački, Remark. Za one koji ne znaju, on je držao veliku izdavačku kuću Nolit, tako je. Picasso i tako dalje, Albert Einstein, koji su radili publikacije za njega. Oni su svi bili prozapadno orijentisani. I onda u tom nekom smislu komunisti to normalno nisu odobravali i gledali su na njega kao na izdajnika. Iako je moj deda bio borac, za razliku od nečih drugih deda koji su klali Srbe, moj deda se borio za Srbe kao jako mlad u Prvom svjetskom ratu. I imaju odlikovanja neka, tako da ja sam na njega ponosan. Imao je komunističku odnosno knjižicu komunističke partije. Ne mogu sad da kažem da li je bio ponosan na to, nije bio, kako mu je bilo političko opredeljenje, nemam dovoljno informacije o tome, ali čim je radio to što je radio, znači da nije baš bio nešto privržen toj komunističkoj ideologiji, koja je za mene, rekao sam već, jedna od najgorih ideologija koje postoje, ali ima mnogo toga dobrog što bi moglo da se izvuče. Tako da, to pitanje... A šta je, na primjer, ajmo kažemo jednu stvar, dve, šta je dobro iz komunizma?
Pa ne, malo mi je vremena, ali zaista mi je malo vremena. Mislim, koliko mi vremena treba kažem šta je loše, toliko mi, ali ne mogu da kažem šta je dobro, onda moram da kažem i šta je loše, gubimo vreme. Prosto postoje stvari, kao što sam rekao, u svakoj opciji koje su... Da, kao jednako, socijalno. Jeste, znači jednostavno za mene su to jako bitne stvari. Znači, eto, recimo socijalna jednakost. To je jako važno, jer iz te socijalne jednakosti proizilazi 1000 problema, ukoliko je nema. Ne možete imati najbogatije i dole najsiromašnije. Šta se desilo? Šta je Sloba uradio? Sloba Milošević, koga ja poštujem i volim, je nažalost moju veliku napravio najbogatiji sloj i najsiromašniji sloj. DOS, koji je trebao da dođe, on je trebao da podigne taj donji sloj gde su i doktori, gde su profesori, ono, i da ih smesti u srednji sloj. Međutim, šta je on uradio? On se užljebio u taj bogati sloj gore i još više gurnuo ovaj siromašni sloj dole. Znači, opet nije bilo srednjeg sloja. Srednji sloj je počeo se pojavljuje sad tek pre nekih 10 godina. I sad imamo taj srednji sloj. Nekih, da liči na srednji sloj. E, i to je suština ovaj priče i to je nešto na čemu komunisti rade. Oni zaista rade na tome. Znači, da ne postoje te klase. Recimo, meni se jako sviđa ideja o uniformama u školama. Pa to je nekada bilo do pre, da kažemo, 50-60 godina. Jeste. I zašto bi sad, evo, to je recimo stvar, to je komunistička tvorevina, to nisu izmislili desničari, ni patriote, ni rodoljubi, nego to je komunistička. Zašto? U Kini je to i dan danas tako. Mi vidimo da deca jedne i druge ocenjuju kakve patike nosi. I onda... To je katastrofa. E, tu se dešava, odatle kreće i vršnjačko nasilje, i zlostavljanja, i ovo, i ono. Jednostavno smatram da kad su deca u školi, oni sva moraju biti jednaka, trebaju biti jednako obučena, naravno pristojnim, lepim tim školskim uniformama, kao što u Americi recimo, da imate na univerzitetima, oni nose svu univerzitetsku odeću sa obeležjima. To mogu biti obeležje škole. Ne mora to bude siromašno i one plave haljine. I Da, može bude lepo. Trenerke, svedeno. Tako, trenerke, da. Ali da vas pitam, kako biste to rešili vi, možda taj problem vršnjačkog nasilja? Imali smo više klipova gde klinci brutalno udaraju nekog drugog momka. Pa evo kako. Aps. Je li tu kriv više roditelj ili dete? Pa... to je jako teško reći, jer mnoga deca su bez roditelja. I onda... Diogen je govorio, kad vidim nevaspitano dete, pokažite mi oca da ga prebijem. Tako je. I on je bio u pravu. Uglavnom su krivi roditelji. Ali postoje slučajevi gde zaista deca dolaze iz normalnih porodica, jednostavno imaju flip u glavi, kliker, neki koji nije ispravan i koji im pravi ovo što pravi. Međutim, imamo lek za njih. Streptomicin, tako da ne možemo da rešimo sve, ali ono što možemo da rešimo, to rešimo efikasno. Šta mislite o teokratskom pokretu, ako znate koji vodi dr. Mirljo Petrović? Znam. Pa ja Mirljiva Petrovića poznajem neposredno preko Miše Vacića. Vi ste bili čak zajedno u nekoj emisiji ili ne? Ko? Vi, dr. Miljo Petrović ili ne? Možda sam perno. Možda smo i bili. Dobro. Pa ne znam više koliko sam bio, ne znam više s kim sam bio. Ali ja u njemu sam imao jako pozitivno mišljenje. Recimo, odgledao sam sve njegove. On je izuzetno, izuzetno, izuzetno inteligentan čovek. Ali ima neke izlete koji meni nisu jasni. Ja ne mogu da ih uopšte... Kao na primjer? Ne mogu da ih... Pa ne znam, ima te neke teorije, ne znam, malo, ne pričamo 5-5-5-3-3-3, to mi je simpatično besreno, ali imam ono kada je sedeo iz albanske zastave, to je nešto što ne mogu, ja lično ne mogu da... Što mislite da je to problematično? Za mene, ne pričam ja, pričam lično sad, ja ne bi mogao sedem iza te zastave. Pa kad se pogleda istorija, vidi se da je to stara. Mene to sve ne, to je šiptarska zastava, mene ne zanima. Vi mislite u kontekstu ovog vremena koje je značenje? Apsolutno, znači to je kao sad kad bi ja stao iza zastave Hitlerove. I sad vidim u kontekstu vremena, to je, znate, to je runa iz doba Rimljana, ne, zna se šta je to, sada. Pa čak i termin, ja mislim, Ustaše bio neki termin srpski za ne znam šta, pozitivniji nego što je ovo posle. Pa dobro, sad tu i tamo možemo da diskutujemo o tome, ali mislim, opet, nisam siguran, ali opet sad zna se šta je Ustaše kad se kaže i to je to. Tako da ima tako neke izlete neke gde on hoće, ja znam da on ima lošu nameru, ja znam šta je bila njegova poenta, Skenderbeg, pa ovo, pa ono. Pa to, da, ono, da li bi trebalo i da prepustimo istoriju drugim ljudima? Što se tiče zastave, mi možemo njoj da diskutujemo i debatujemo bez toga da mi stoji u kadru.
Umemo da opišemo, rečiti smo, on je izuzetno rečit čovek. Nema potrebe da na taj način, evo recimo, izgubi jednog poštovaca kao što sam ja. Primjera. Pa onda imao je tako neke ispade koji su mi, ne znam, onako, nisu neodmerene su izjave neke. Da li on to uradi u zaru, što se kaže u zanosu, ali ja sam zaista uživao da ga slušam i pogledao sam, verujte mi, sigurno njegovih pa minimum 20-30 intervjua od početka do kraja. I mnogo sam naučio. Mnogo sam naučio. Znači, jedan izuzetno inteligentan čovjek, ali mislim da malo preteruje u nekim stvarima. Što je i normalno, mislim, možda niko nije savršen. Tako da mu ne uzimam ja to nešto za zlo, ali jednostavno, eto, mislim da kada bi malo spustio loptu i malo to sve uobličio politički, malo ozbiljnije, pričam i o narativu, pričam i o nekim videosnimcima, pričam i o nekim videoklipovima. Mislite da bude više diplomatičan? Malo da bude, da, malo to ozbiljnije da bude, mislim da bi imao dosta uspeha i dosta političkih pratilaca. Imamo pitanje jedne devojke, ali neću da kažem koje ime. Imate li devojku? Pa ja o privatnim stvarima ne pričam, što zbog bezbednosti, što zbog jednostavno privatnog života. Nikad nisam pričao o tome, tako da... Ja moram da ispoštujem ljude koji su neki pitali, naravno, ali naravno, vi imate pravo da ne odgovorite. Da. Koji su budući planovi organizacije? Pa evo sad gledamo ovo oko izbora, šta ćemo, kako ćemo, to je sad ono što je primarno. Imamo 3-4 slučaja, neka Vučjak Shelter, imamo Suboticu, Salaš smrti, imamo neke pravne predmete kojima moramo da se bavimo, imamo 2-3 istrage koje smo počeli, imamo sekte kojima se bavimo, zajedno sa Dimitrijem Pastovićem, i tako još neke stvari koje još ne mogu da vam otkrijem, ali su zanimljive, kao generalno sve što mi radimo, zato da se ljudi i prate. Znate kako? Neko koga, mislim, evo ja sam sad gledao, mislim, meni je žao što je to tako, uopšte nije ruganje, nego jednostavno, mi vladamo platformama društvenih mreža, to je činjenica i tu nema priče. Ja sam prekjuče gledao DJB, sad me zanima malo što oni pričaju, to sve... Dosta je bilo. Da, suverenista. Zanima me šta je to bilo, ja sam čak hteo i da se priključim toj akciji referendum, ne. I onda pratim tu šta se dešava. Oni ljudi imaju po 600, 700, 800 pregleda. Meni je to katastrofa. Na taj način oni odbijaju čak ljude, neke koji možda bi imali neku interakciju sa njima, ali oni kad to vidim, kažu, ove imaju 140.000 pratilaca, 1.000 pregleda, nešto tu neštima. Po meni sadržaj političkih stranaka moraju biti mnogo interaktivniji, moraju biti zanimljiviji i moraju biti terenski. Talking Heads ne funkcioniše na internet stranica. Ovo je nešto drugo, podcast to je. Ali kada hoćete da vodite jednu internet stranicu, ona mora biti živa i aktivna. Talking Heads ne funkcioniše u live-ovima. Nikako. Mi smo juče imali 400.000 pregleda, jeste Talking Heads, ali u pitanju žrtva nasilja, pa ovo ponovim, smo imali po 2, 3, 4, 5 miliona pregleda. Ali to su žive stvari. Znate, kad ja sam sednem i pričam, ne znam, imam 400.000 pregleda, ali kad ima neka akcija ili interakcija, to je IHK i mnogo više. Znači, jednostavno, mislim da bi sve političke partije morale da porade na digitalnom marketingu, da se ugledaju na Salvinija, da se ugledaju na ukrajinskog premijera ili predsednika, sad stade mi mozak šta je, i da se posvete tom digitalnom marketingu. Prvo će mnogo novca da uštede, drugo, mnogo će mladeži prikupiti, treće, mnogo mogu širiti svoju ideju. Digitalni marketing je po meni broj jedan trenutno u svetu. Pa prema istraživanjima, prvi put u istoriji ove godine internet prešao u uniformisanju tradicionalne medije, 51%. To je ono što ja mogu kažem, pošto se bavim medijima i marketingom. Znači da sam donekle u pravu. Mislim, to jeste tačno na terenu. Evo, za kraj, dosta ljudi zamera što imate ime Leviatan. Odakle ime Leviatan i da li možda planirate se rebrendirati ili nešto? Leviatan znači snažan čovek. Leviatan je, rekao sam, a i 1000 puta reći, 1000 prvi put je dobio ime po književnom filozofskom delu Thomasa Hobbesa, ne znam da li si je čitao. To je knjiga koja mora se počita minimum 2 ili 3 puta i ona govori o jednom društvenom uređenju zemlje koje se bazira na tome da jači štite slabije.
i još neke hiljadu stvari koje se nama jako dopadaju i zato je dobio ime Leviatan. Naravno da nema veze sa demonima, sa morskim nemanima i sa glupostima, jednostavno Leviatan znači prosto i kada ukucate Word of the Day, recimo na zvaničnom ovom sajtu vidjet ćete šta znači, a to je snažan čovjek ili snažna ideja. Eto, to je Leviatan. U Svetom pismu knjiga o Jovu 41. glava 33. se kaže na zemlji mu nije ništa slično, stvoren je da se ničega ne boji. Jel možemo to da kažemo za vas? Pa može, eto, ali ne vidim da je demon. Da, dobro, to je, da kažemo, biblijsko biće. Jeste. Pavle, hvala vam još jednom, nadam se da ćemo još da pričamo s vama, možda čak i kako idu ti izbori, a vi se budete aktivirali, vas pozvamo neke nekog, debate. Dajte mi nekog. Da vas dovedemo u neku debatu s nekim, zato što eto, to i naši gledalci hoće. Možeš. Želimo vam puno uspeha u daljem delovanju i zaštiti životinja i čemu i god dece, da se borite. I borbi protiv sekti i svega nečastivog što nas okružuje, to je jako važno. Ne želim da nas vezuju samo za životinje, jer to je sve usko povezano, pokazali smo na primjeru ovog bolesnika. I moram ovo da kažem samo, 91% onih koji zlostavljaju životinje uvek prelaze na ljude, decu ili žene. 91%. Pa sad vi razmislite koliko smo mi života spasili za ovih. Meni su pitali kao zašto vi ne radite nešto za ljude već za životinje, ali vi radimo kroz životinje direktno, da kažemo indirektno radite i za ljude. Pa toliko smo akcije imali humanitarne i za ljude. Što na Kosovu, što za Rome, što za ove, što za one, što tako da radimo i tekako, nego samo zavisi šta ko hoće da vidi. Onaj ko hoće da vidi, vidi, onaj ko neće, možemo do sutra da mogu da idem crkvu, sad oni će kažu to je digo od ne znam droge, kriminala i od ne znam čega. Tako da, gledajte, imate ljude koji pljuju patrijarha Pavla, Novaka Đokovića, vrhunske sportiste, vrhunske književnike, umetnike, a neće mene. Pa naravno će me pljuju. I treba da me pljuju. Meni je polarizacija jako važna i mnogo mi prija što postoje ljudi koji nas ekstremno podržavaju i ljudi koji nas ekstremno ne vole. Nema sredine. Znači, nema da je neutralan, kao pa nemam pojma. Nego ili voli ili ne voli. I to je najbolje. I takvi ljudi po meni i takve organizacije uspevaju i zato mi toliko dugo i trajemo. I šta god da se desi, šta god da se piše o nama, šta god da pljuju, šta god, mi samo idemo gore. Bitno da je slika dobra u novinama, to je važno. Pavle, hvala još jednom što ste bili gost. Ja se nadam možda se vidimo u sledećoj nekoj dijalog debati ili možda i reportaže, vidjet ćemo. Može, hvala vam. Hvala.